Ekipa u teniskoj akademiji Tipsarević. Možeš da se predstaviš? Dobar dan, ja sam Sofija Tintor i treniram u ovom klubu. Aha. I zanima me da svaka od vas kaže po nešto o tome kako je zadovoljna, da li se takmiči, kako ste zadovoljni ovom sezonom i o planovima za buduće. Pa u ove sezoni baš nisam mnogo igrala. U kojoj konkurenciji se takmiči? Do 14 godina. A u buduće planiram da počnem malo ozbiljnije. Dobro. Ti? Kako se zoveš? Božović Jelena. I ove godine isto nisam preskočila sam turnire, tako da ću sada da krenem, igram do 16. Aha, do 16. Da. Dobro. Ti? Ja sam Milica Spasić, treniram na Akademiji Tipsarević. Igram turnire do 16 i 18 godina i mislim da može bolje. Uvijek može bolje. Dobro. A ti kako se zoveš? Jel možeš malo samo da priđeš? Ja sam Magdalena Mađar, imam 14 godina i planiram da počnem da igram turnire do 16 godina, da nastavim da treniram. I... Hvala ti. A šta najviše volite? Koji deo treninga najviše volite? Pa poene, definitivno. Dobro. I sad, od vas niko neće. Kasnije, dobro. Šta biste rekli, recimo, svojim drugaricama koje treba da počnu da treniraju, zašto da dođu baš u Tipsarević? Ili ima nešto... Pa, zato što ovde treneri pokušavaju da nam sve objasne najbolje što je moguće i trude se oko nas, što je najbitnije. Dobro, jer se družite inače i ono, van tenisa ili ne? Naravno, i deca treba da dođu da treniraju ovde, zašto je mnogo lep sport i mnogo novih prijatelja se steknu i... recite, idete i u Ušće da trenirate ili samo ovde? Kakav je praksa? I Ušće idemo tamo isto. Jer vam se sad dopada? Ja sam sada bio, stvarno ne mogu da prepoznam kakve. Da, dosta promena je se desilo i mnogo je sad bolje izgleda. Dobro, hvala vam i želim vam puno sreće. Da sve što ste poželjali.